Za mladu futbolsku reprezentaciju Srbije do 21. godine koje su u Pirotu priprema za trening utakmicu protiv Bugarske u Sofiji, prijem je organizovao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Još jednom je istakao da grad mnogo ulaže u sportsku infrastrukturu sa jednim ciljem, da Pirot bude sportsko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Da u sportsku infrastrukturu i objekte i za profesionalni, futbol i sport i za rekreativni uložemo dosta novca u poslednje vreme, verovatno ste imali priliku da vidite, nadam se da ste zadovoljni uslovima koji sigurno u narednom periodu mogu da budu bolji, bar kad je u pitanju sam objekat gradskog stadiona. Ali je takođe interesantno da, osim reprezentacije u futbolu, ovih dana je u Pirotu dosta sportista, što mi je veoma drago. Održava se jedan značajan turnir u tenisu, gde imamo predstavnike preko 20 zemalja trenutno u Pirotu za vikend je državne, državno prvenstvo u judovu za mlađe kategorije, prošlog vikenda je bilo u ritmičkoj gimnastici, na putu ka Turskoj bila je ovde i reprezentacija u karateu, dakle ima dosta sportista u Pirutu što svedoči da napor koji smo uložili u proteklim godinama na razvoju sportske infrastrukture i smeštenih kapaciteta u gostinicijskih objekata daje rezultate. Vama hvala još jednom, nadam se da nije ovo poslednji put, imate otvoren poziv da kad god imate potrebe dođete u pirotno pripreme, a nadam se o dobrom rezultatu u, u Sofiji. Selektor mlade reprezentacije Goran Stevanović zna da je Pirot uvek bio futbalski grad. Kako je na uživaju u gostoprinstvu i idealnim uslovima za rad. Ja sam čovjek koji duže pamtim, nekaj i duže pamtim, znam šta je Pirot i koje je bio uh, pilot u staro vreme u futbalskim uh, rečima govoreći, znači jedna ekipa vrlo, vrlo uh, poštovana, respektabilna, tako da ovaj, uh, znam gde smo došli i ovo nije slučajno, ja nisam iznenađen ovom, ovom gostoprivnošću i, i ovim svim uslovima što smo, što smo zatekli ovde, zaista divni ljudi, dobri uslovi i siguran sam da, da neće biti poslednji put. Mi znamo da u Srbiji u Srbiji sve počiva na korenima, na nekoj tradiciji, ako po tome gledamo, Pirot sigurno zauzima jedno vrlo, vrlo visoko mesto u svemu tomu. Nadamo se i želimo od srca, kao što vi nam poželi, da, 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 da i mi ove te generacije koja se stvara, malo ne većina, smo prvi put zajedno, tako i mi vama želimo od srca da uđete u više dan takmičenja i da Pirot ponovo zauze mesto koje mu pripada, jer i po uslojima ima jedan teren fantastičan, možda i jedan od najboljih u, u Srbiji, i zaista ovo što dati, ovo gostoptinstvo ljudi i sve što nismo ni sumnjali i u sve ovo što može da se delikate se što može da, su, da se uživa u, u Pirotu i ovaj, sve, sve nam je ponuđeno tako da zaista pričamo srca i u svojim svojih slučnog štaba i, i igrača zaista smo uživamo ovde Gradonačelnik Vasić od selektora Stevanovića na poklon dobio dres reprezentacije, uzvratio je prigodnim poklonima. Pored treninga na gradskom stadiona i u teretani zatvorenog bazena, za mlade reprezentativce Srbije organizovani su i prateći programi Obilaze grad, sutra će posetiti školu 8. september. U Pirotu su do nedelje kada putuju u Sofiju, trening utakmica mladih reprezentacija Bugarske i Srbije do 21. godine igra se u prestonici Bugarske utorak 27. septembra